Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas vam pokazujem kako šminkam sestru za njen 25. rođendan. I kao što ste vidjeli na početku, u pitanju je beauty make-up, nešto roze, nešto sveže, onako šik i nešto što fenomenalno ide na plave oči. Obrve i primer za senku sam uradila isto kao i do sada i uskoro prelazimo na oči. Koristim ovu mat ljubičastu nijansu. Sada je blendam do savršenstva, a zatim koristim manju, precizniju četkicu i tamniju senku samo uz rub kapka. Kreonom prelazim isto uz rub kapka. I sada blendam isti taj kreon. Moramo malo jače da pritisnemo kako bi se lepše izblendalo i kako bi bilo što preciznije. Kako tebe ne prijatelj? Kako se lepo? Ja ću morati sečem sve ove delove da ti pričaš. A dobro, ja bacim iz... Ne mogu da ubacim? Dobro, ja ću da tu nisam se... A da, moram da bude profesionalno. Sada isto ovom malom četkicom prelazim istom tamnijom ljubičastom senkom na donji kapak. Sada koristimo šljokičavu i svetlu senku, takođe roze. I sve palete senki kao i ostale proizvode sam ostavila u opisu ovog videa kao i do sada. I dolazimo do omiljenog dela mnogih, a to je eyeliner. A meni je najomiljenije kad se desi ovo. Jao, šta sam uradila? Sad se ne vidi ovo oko lepo na kameri, međutim ona je otvorila oči prije nego što se eyeliner osušio i prosto se on preslikao na gornji kapak i to ćete srediti tako što ćete obrisati vlažnom maramicom i samo dodati senku preko. Stavljamo trepavice Aurine i sada pripremam kožu za tečni puder, prvo serum, a zatim krema i primer. Korektor dodajemo na podočnjake obavezno, malo na čelo, iznad usne i na bradu. Nema sad gledanja dole, znači gore. Luster, kako je tako kaže. I sada moja omiljena mekova paleta koju sam vam takođe ostavila u opisu ovog videa, link da možete da je pronađete. Verujte mi, ova paleta vredi svakog dinara. Stavljam je samo na podočnjake i sada utapkavam celo lice kako bi puder izgledao savršeno, besprekorno. Puder za setovanje samo na podočnjake, malo na čelo, iznad usne i na bradu, tačno tu gde sam i stavila korektor. Sada koristim ovu paletu za konturisanje koja se takođe isplati i vredi svakog dinara. Sve moje preporuke imate. I kao što vidite, ova paletica je multifunkcionalna. Trenutno prekrivam bubuljicu sa njom. Vidite kako utapkavam prstima kako bi bilo potpuno prekriveno. I evo, savršeno je. Bez rumenila ne idemo nigde, pogotovo kada je ovako neki nežan izgled. What is going on inside their head? Verovali ili ne, sestru šminkam prvi put u životu, pa se ovako čudi nekim uobičajenim stvarima, ali dobro. Trenutno stavljamo highlighter, bez highlightera takođe nigde, pogotovo kada je rođendan i treba da sijamo. I Maybellineov Creon Drama Light Liner u vodenu liniju oka. Neka ljubičasta senka obavezno na donji kapak kako bi upotpunila ceo izgled. I mrvica maskare na donje trepavice. Mene voliš, mene gledaš, mene samo mene. Mene želiš svake noći, ne možeš bez mene. Znate vi koliko je meni teško da se prebacim iz ovih presmešnih situacija u ozbiljne gde vam objašnjam šta radim. Ali dobro, bitno je da imamo malo i zabave. Trenutno joj crtam usne popularnom Rimmel Cappuccino olovkom, koja je trenutno Rimmel u broju 705 za one koji nisu znali, i mrvica nekog svetlijeg karmina i obavezno sjajna usna. Završili smo tutorial, pa da vidimo kako je se sviđa.
Sam oduševljena, majke. Apsolutno najveća satisfakcija za svakog šminkera je kada vidimo ovakvo oduševljenje na licu. Ja se nadam da se i vama ovaj tutorial dopao. A sada idemo na deo Teodorinog nastupa i proslave rođendana. Subscribeujte se na moj YouTube kanal ukoliko vam se video svideo, a mi se vidimo u novom uskoro. Ćao!